jutros da televizije jednoj sa nacionalnom frekvencijom lepo piše, žitarice podižu cenu namirnica i u prodavnicama i ovo što normalno građani koriste, koriste i građani sa sela, normalno te namirnice. Ja odgovorno tvrdim da te žitarice ne podižu tu cenu, nego da tu cenu proizvoda koji će sutra koristiti građani, koji će biti sve skuplji i skuplji zbog nestašice, zbog nedovoljne proizvodnje i tako dalje, je direktan kriva Srpska napredna stranka, loša agrarna politika, ministar poljoprivrede, jedan ministar, drugi i svi ostali, koji su dozvolili da zemlja koja može da proizvede ogromne količine hrane po dosta pristupačnoj ceni i da svima bude lepo, mi je dozvolila da ćemo mi možda postati i uvoznici te hrane, možda ćemo postati i uvoznici kukuruza, pogotovo što kaže u ovoj godini i tako dalje i tako dalje. I znači, isključivi krivac nisu poljoprivredni proizvođači, nisu taj skok žitarica koji je dobrim delom veštački i stvoren, bar u protekloj godini, da bi se neko na kontu toga obogatio. Znači, isključivo je kriva loša agrarna politika koju vodi Srpska napredna stranka i u jednom momentu ništa nisu preduzeli da do ovakve situacije ne dođe.